I dobrodošli u prvi Hustle Player Talk. Vas sam ostavio da mi budete onako prvi zato što mi je simpatično što ste vas dvoje zajedno, tako da mi je jako drago što ćemo uopšte pričati. Ajde prvo da se predstavim samo ja, ajde, pošto će ovo biti prvi. Cilj ovog svega je, razmišljao sam ono i gledao sam tako, pre svega Garija Vajnerčaka i mnogo mi se dopala ta ideja da uopšte vršimo neke konverzacije usput. Ja sam do nekog perioda naplaćivao konsultacije, ali s obzirom da sam krenuo sa kanalom i sa svojim brendom, mislim da je fair i korektno da obavimo brdo nekih besplatnih konsultacija, da se međusobno i upoznamo i pomažemo i da budemo tu, pa da svi uspemo, pa ćemo dalje onda videti ono ko može da pomogne kome. Tako Znači, da, dobrodošli i drago mi je uopšte da ste odabrali ono mene za bilo kakvu vrstu podrške i baš mi je drago zbog toga. Tako da, eto, to je s moje strane, a ako bi bilo dobro da se i vi predstavite, da bi mogli da steknemo malo sliku uopšte o čemu ko ćemo je ko? pričati, da. Pa dobro, evo ovako, ja sam Nikola Ivanović, Ja sam Teja Ivić. ja da se predstavim. Uglavnom, da, pa eto, mi smo dvoje mladih koji je otišli iz Srbije, ono, trbuhom za kruhom, što se kaže. Gde ste? U kom ste mjestu? U Portorožu smo, na moru smo dole. O, pa lepo, lepo. I uglavnom, eto, došao taj karantin i onda je bilo šta će, ko će, gde će, više nam se ipak ne radi toliko, ulenjili smo se, ipak bi nešto za sebe da uradimo, nešto novo, nešto drugačije. I tako smo se onda opredelili za, eto, neke puteve. Tako da sam se opredelio da pišem knjigu. Dok sam opredelio da postane fitness instruktor preko Instagrama. Influence, samo influence. Influencer. Lepa je to reč, samo što ljudi ono kada čuju za tu reč ne kontaju koliko u stvari iza toga ima puno posla da se postane influencer ili Da. tako nešto. Ali definitivno je lepa titula. A koju knjigu pišeš, Nikola? Pa pišem neku knjigu o jednoj devojci koja je iz male sredine došla u veliki grad, odnosno u Beograd i ona, sva prva moguća dešavanja što nosi srednja škola, poznavanje momci, izlazci i tako dalje, da ovaj ne idem baš u detalje, ali uglavnom da, nešto što on, svaki mladi je preživeo ili nije ili je čuo, otprilike nešto pitko da narod i stari i mladi mogu da razumiju o čemu se radi. Sjajno, sjajno. I kakav ti je plan? Mislim, dokle si stigao sa knjigom? Jel završavaš Pa, u procesu? knjiga, pa da, još malo sam pred kraj, tako da, eto, sad je taj nastupa deo gde ne znam šta ću, razumiješ. Kad je završim, gde ću, šta ću, kome. Pogotovo što sam došao do nekih informacija da samo 3% planete uopšte čita. I sad tu ulaze i ti ljudi koji pozajmljuju knjige, koji ih ne kupuju, da uzmem u obzir da je u Srbiji taj broj verovatno čak i manji. Vidi, Tako 3% ljudi da, na svetskom nivou nije uopšte malo, kad pogledaš na 6 pa, milijardi ljudi. dobro, da, ali opet malo je odnosno na ceo svet, ne? Reci mi, znači, planirao si da je plasiraš, pretpostavljam, prvo na srpsko tržište, je li tako? Tačno. Neki Balkan, regija i to, s obzirom da je takva i tematika. Da li To bi je mi je štampao ili bi je stavljao u nekom e-book formatu kao elektronska E, knjiga? upravo to je moje prvo To pitanje. ti natukao. Da, da li je bolje u tom slučaju imati uopšte taj štampani format, pošto se sve toliko brzo digitalizuje da jednostavno, koliko vidim, i sve te stvari idu preko i onih MacBookova i tih stvari da ljudi čitaju se informišu. Jednostavno, ne znam, da li uopšte štampanje knjige toliko, ajde da kažem, isplativo na podu. Vidi, ja isto pišem knjigu za personalno brendiranje. Neću je završiti uskoro, jel hoću ono da baš se potrudim, počeo sam skoro, ali reći ću ti moj plan, pošto mislim da bukvalno imamo isti cilj i istu otprilike i ciljnu grupu koju ćemo gađati kada mislimo na Da. region i to. Ja sam se odlučio da imam knjigu u elektronskom i u štampanom formatu. Iz razloga tog što prvo, elektronski format je super, ali ljudi vole da se odmore od računara. Pogotovo kada čitaju otprilike knjigu kao što je tvoja. Znači, to je nešto ono da se opustiš od svega i da se isključiš mozak, da čitaš u tišini, da odeš negde da uživaš. Sve to možeš naravno da radiš i preko telefona, da čitaš ili laptopa. Ali sam taj moment kada ljudi uzmu knjigu u ruke ne može da zameni nikada elektronsko čitanje.
ali svakako postoji opet paralela. Postoje ljudi koji vole da čitaju tako, a postoje ljudi koji jednostavno vole da iščitaju to na računaru ili telefonu, a postoji treća vrsta ljudi koji vole da poslušaju knjigu. Tako da ne bi bilo uopšte uopšte da razmišljaš o tome da pucaš na sve tri strane, kada već izdaješ. Ne moraš ti da izdaješ veliku količinu u printovanom izdanju. Možeš da 50-100 knjiga napraviš neki tiraž, možeš da vidiš, to ti otvara druga vrata, otvara ti vrata da možeš da kontaktiraš knjižare, da odeš u knjižare, da dogovoriš se sa njima, da postaviš svoju knjigu tamo, jer možda će ti sa te strane doći neki kupac. Ne možeš doći u knjižaru sa elektronskom knjigom, nema gde da je postave. Znaš, tako da na neki način otvaraš neko novo tržište gde ti knjižare mogu pomoći da ispromoviš svoju knjigu. Druga stvar je, ti sa tom knjigom možeš otići da uradiš promociju na nekom govoru, nekom meetupu ili seminaru vezano za neke takve stvari, slične niše ili to, gde ćeš ti posle prezentacije svoje knjige poneti 20 knjiga sa sobom gde će ljudi moći da kupe na licu mesta. Opet ti je još jedno novo tržište gde možeš da kupiš. E sada, kada pređemo u elektronski format, naravno, to bi bilo jeftinije, jer bi ti cenu tiraža svakako uračunao izrade cijele knjige, ona bi bila skuplja. Dajem sad primjer, ako je knjiga 1.500 dinara u elektronskom formatu, za koliko bi prodavao, definitivno bi bila 2.000 ako bi bila printovana verzija, znači mora biti skuplja. Pored toga, kada imaš knjigu u elektronskom formatu, ništa te ne košta da je prevedeš na engleski jezik i da to plasiraš na neka druga tržišta. Možeš da prevedeš i na nemački, pa da plasiraš tamo. Ti sada imaš na Amazonu različita tržišta. I ti možeš bukvalno da prevedeš knjigu na engleski jezik i da je plasiraš na američko tržište, da je postaviš na Kindle Store, da može tamo da se kupi. To te ništa ne košta, a dobijaš tržište. Sad, koliko ćeš ti ulagati u marketing tamo ili ćeš čekati da neko slučajno dođe i da kupi zato što mu je zanimljiv dizajn ili omot koji si izdizajnirao, jako je bitna stvar da kod knjige kada radiš dosta se potrudiš oko tog dizajna, da na prvo oko kada neko uzme knjigu kaže ja hoću ovo da pročitam. Takođe imaš i Amazon u Nemačkoj. Amazon Nemačka opet zahteva prevođenje na nemački jezik. To ti otvara još jedno tržište. I to je ta neka prednost, ako ćemo imati nešto u elektronskom formatu, možemo da samo prevodimo i da imamo naš autorska prava da tu knjigu prodajemo na različitim tržištima, na različitim jezicima. Ali opet, jedan deo tiraža bi bio mnogo dobar da se ima i u tvojoj ruci, da možeš da prođeš, prodiskutuješ sa nekim, nekom ćeš pokloniti knjigu, neka knjižara će ti prodati, na sajmu knjiga možeš otići da isprezentuješ svoju knjigu, tako da ti to otvara neke nove mogućnosti oko toga. I sad da se vratimo na onu treću stvar, a to je audio knjiga. Možeš da takođe uzmeš bukvalno lično ti i da snimiš sebe kako pročitaš tu knjigu i da to prodaješ takođe. Možeš da prodaješ kao u vidu nekog audio podcasta da se kupi. Postoje sigurno sajtovi gde ljudi kupuju audio knjige ili ćeš im ti napraviti svoj sajt gde oni na osnovu kupovine će dobiti link gde mogu da poslušaju tvoju knjigu ili pristup ka tome. I onda si zaklopio sve strane. Kada već, znaš, imaš proizvod, onda treba gledati proizvod, plasirati na što više kanala. Nikada ne znaš koji će ti kanal doneti najviše prodaje. Možda ti se desi da u Nemačkoj ti bude najprodavanija knjiga, na primer, a da nisi ni slutio na to, znaš. A opet kada pogledaš prevođenje knjige na neki jezik i nije neka velika investicija. Tu je najveća investicija, uzmi i napiši knjigu. A to nam dolazi iz glave i odvojeno vreme za to i sve. A kada ti već imaš gotov proizvod, investicija koja je tu, to je u dizajn i u marketing. Sve zavisi. Ti možeš da ne uložiš ništa u marketing, ideš na organski trafik, da se nudiš, pričaš, prezentuješ, ljudi će teti, neko će pročitati tvoju knjigu, to ti je prva knjiga, pretpostavljam da ako to prođe i sigurno će proći, ja verujem ako se bude guralo kako treba, da ćeš pisati još jednu knjigu. Tada već imaš, moraš razmišljati o tome da ti imaš bazu ljudi koji su te kupili tvoju knjigu. Jer ćeš ti posle kontaktirati te iste ljude za sledeću knjigu. I ono što ti savjetujem isto je recimo, što ću ja raditi i što smatram da je najbolji potez u bilo kojoj prodaji, pogotovo kada se kreće na početku, je
recimo ti meni prodaš knjigu i nazoveš me posle mjesec dana da me pitaš kako sam, jesam pročitao knjigu, zoveš lično ti kao pisac, jer tebi neće biti problem da nazoveš prvih 100, 200, 300 ljudi, jel tako? Ali zamisli sada ti da si kupio knjigu negde i da tebe zove pisac knjige i kaže, e čao, ovdje Nikola, video sam ono da si kupio moju knjigu, drago mi je zbog toga pre mjesec dana, da li si čitao, kakvi su ti utisci i to je to. To je stvara neverovatnu integraciju tebe i ljudi koji su kupili i odmah zadobijaš i njihov čast jer si se posvetio njima, ne samo da si napisao knjigu da zaradiš, nego praviš svoj community, ljudi koji vole da čitaju tvoje knjige, da čitaju tvoje stvari. Posle toga možeš da nadovezuješ različite vrste poslova na cijelu tu priču. Jasno, da. Dobro, to je povezanost u suštini sa čitaocima. Tako je. Tako neka stvar. E, kad si se dotakao marketinga, koja je vrsta marketinga u suštini najbolja za tu branšu? Da li su to zapravo pisci koji bi te reklamirali ili bi to mogli biti neki drugi ljudi, to jest neki uticajni influenceri koji nemaju veze sa pisanjem, ali bi možda odziv od njih bio bolji i ovaj čitaoci bi predošli do njih? Pisci su ti konkurencija. To ti je samo kada ti dođeš, na primjer, ti praviš ono, ne znam, kartone za jaja i odeš da pitaš drugu fabriku koja proizvodi kartone za jaja, ej, jel bi vi mene htjeli da ispromovišete? Nije isto, ajde, ali možemo da uporedimo tako. Tako da definitivno treba gađati na influencere, znači nekoga ko edukuje ljude, znači ko ima edukativan sadržaj, ko priča o tome da pruži neku vrednost kao znanje, jer ti knjigu pružaš kao znanje, nećeš otići kod nekog onog youtubera koji pravi prankove po ulici da reklamira tvoju knjigu, nećeš otići kod nekog fitness instruktora koji se bavi fitnessom, a pričaš o devojci nekoj, da dužimo dalje. Da je ta devojka radila u Beogradu. Ali, znači, ono što bi trebalo da ti ciljna grupa bude je pre svega ti, znači neki tvoj profil, nadam se da si razmišljao o nekom profilu na društvenim mrežama, da izbrendiraš sebe, jer brendiranje samog sebe će ti najviše doneti kroz neko vreme i tvoje ljude, i tvoje kupce, i tvoj community ćeš graditi, da ne mora biti samo knjiga, da možeš da se baziraš na nekim drugim stvarima, ali naravno u početku kada nam nije razvijeno ništa, onda treba da kontaktiramo i neke influencere koji bi malo pomogli toj prodaji. Malo je problem kod nas na tržištu, jer koliko sam ja istražio, mnogo para traže, pogotovo na primjer na Instagramu, da tebi neki post stave i dešava se, ti sad platiš 20 evra post na 50.000 pratioca, što je ok za američko tržište da platiš 20 dolara, ali platiti 20 evra na 50.000 kod nas, gdje će ti na storiju biti tvoja knjiga, mislim da nećeš imati toliko dobar odziv koliko očekuješ, ako do sada nisi imao iskustva. Možda je najbolje nekoga ko ima video interakciju sa ljudima, pronaći neke YouTube kanale koji su neke niše za edukativan sadržaj, gdje ćeš ti vidjeti da oni imaju preko 10.000 subscribera, što uopšte nije malo, jer on kada postavi video ili ona, možda će dobiti u tom trenutku 5.000, 6, 7, 10, nije bitno. Ali taj video stoji kod njih uvek. I kako oni budu rasli, tako će ljudi non stop dolaziti da pogledaju taj neki video zbog nekog drugog sadržaja, a usput će pogledati tvoju knjigu gdje će vidjeti, je, ovo je super, da ga kontaktiramo ili tako nešto. Tako da mislim da sa te strane treba krenuti veoma polako, jer ovako ti pare nestanu ono u marketingu i to je to. Pogotovo ako hoćeš ono da radiš i plaćeni advertising, može da se desi da 1000 evra pukneš da ništa ne uradiš. Ja sam imao eksperiment sa dropshippingom gdje smo skoro 500 evra potrošili, ni jedan jedini klik nismo imali za prodaju za nekom sajtu. Tako da marketing i plaćeni marketing je jako, jako specifičan i on poprilično moraš ono da budeš striktan po tome šta ćeš da gađaš, koga ćeš da gađaš i koliko taj neko može da ti donese. Spremi se da ćeš failovati sigurno nekoliko puta, da ćeš platiti nekom gdje neće biti ono odziv dobar, ali ono što je najbitnije je pre nego što kreneš obavezno definiši svoj način kako ćeš da trakuješ
odakle ti je stigao, koji lead, prodaja ili tako nešto. Plus na sve to, probaj da razmisliš o nekim affiliate ponudama. Znači da ti nekom daš procenat od tvoje knjige, a da on vrši prodaju za tebe. To isto dolazi u obzir. Tako da recimo ako neko, ako opet kažemo, prodaješ knjigu za 1.500 dinara, 10% je nečija provizija ako ti dovede kupca preko nekog affiliate linka. To opet možeš da definišeš preko nekog svog sajta koji budeš pravio, da na osnovu nekog koda se dobije popust, a ti nekom platiš ko je preko tog popusta uzeo knjigu kao tu razliku, jer je on tebi doveo kupca. Jasno. Pošto si dosta puta pominjao to mentorstvo i da je to jako bitno, zanima me da li je to, da li je to zapravo lektor ili ona osoba koja će ti obraditi knjigu suštinski na kraju, ili to može biti neki drugi čovjek koji se više bazira na prodaju, na marketing i na tu vrstu stvari. Jel možeš samo da definišeš pitanje? Mislim da te nisam dobro razumeo, pa da samo ne kažem pogrešno. Kada pričamo o mentorstvu, dobro. Da li mi je više taj čovjek koji je lektor, koji će da dovede tu knjigu u celinu i napravi od toga nešto dobro, da li mi je on, recimo, mentor, to jest da li na njega više da se baziram ili na tu neku drugu stranu koja će da vrši prodaju i sve što se tiče tog prodaja dela? I jedno i drugo. Jel tako? Ako sad mi recimo ulazimo u neki posao i nemamo iskustva sa nečim, imamo tu jednu stranu koja gdje nam je proizvodnja, pravljanje tog proizvoda i sve, i imamo ovu drugu stranu gdje nam je prodaja, marketing i to, mi ulazimo i mi treba da sklopimo to sve zajedno, pošto uvek kada krećemo uglavnom nemamo iskustva u proizvodnji, nekim stvarima. Nekada je dobro krenuti sam, ako ti financije ne dozvoljavaju za nekog mentora ili tako nešto, da ti stekneš prvo neko znanje i prvi neki proces i jedne i druge strane, ali nekada to ni ne može da bude dobro, jer šta će se desiti u ovom slučaju, ti si po nekom svom mišljenju izdizajnirao knjigu, a to možda nije dobro ili je pogrešno protumačeno nešto ili tako. Svakako oko dizajna knjige, to ti lako rešavaju freelanceri na Fiveru za veoma malo para. Znači, ti samo možeš da im dostaviš šta si zamislio, kako, koje su dimenzije korica. Za 20-ak dolara mislim da ti freelanceri urade dizajn kompletan knjige tačno u formatu gdje ti samo dostaviš za štampanje. Tako da ne moraš ti mnogo da se opterećuješ sa njim, ali da se vratimo na mentorstvo. I jedno i drugo je bitno. Kad ulaziš u nešto nepoznato, uvek je bolje imati nekoga ko će da te sprovede kroz to. Onaj ko razbija marketing i prodaju, ti neće moći mnogo pomoći oko proizvodnje same knjige i dizajna i svega, dok sa druge strane onaj ko ti pomaže da to sve sklopiš kako treba, neće možda mnogo uticati na marketing. Ali u ovom slučaju, oko same proizvodnje knjige i dizajna, mislim da ne treba tu puno investicija da ti neko govori šta treba da radiš. Ti ištampaš knjigu, pre svega platiš nekome da proveri sve interpunkcijske znakove, da li je sve ok, da li je napravljeno sve kako treba, da ti lepo razdvoji po pasusima. Platiš dizajnera koji će da ti dizajnira knjigu gdje ćeš mu ti reći kako si to zamislio, pošalješ mu nekoliko primjera i ti šalješ na štampanje. Nema sada neke strategije oko toga kako se proizvodi knjiga, ne pravimo veš mašinu sa robotikom nekom. Da sada nam treba neka pomoć. Bukvalno realizuješ iz tvoje glave kako si zamislio, platiš prevodioce, ukoliko ćeš stavljati na engleski jezik ili ćeš stavljati na nemački jezik, ako ti je to plan. I ono što je bitno je da u knjizi opet možeš da radiš sam, opet možeš sa nekim, neke možda animacije ubaciti da bude malo slikovitije. Dosta bude zanimljivo kroz čitanje. Ne mora to da bude ništa puno, ali možda se provuče nekih 5, 6 do 10 nekih slika, animacija, crteža, da ljudi dobiju neku vizualizaciju u to kada gledaju. Gledaš da ti ulepšaš tu knjigu, da tebi bude dobra,
kada čitaš da kažeš ti sam sebi, jer najteže je da priznaš samom sebi da je to to. Uvek ćeš naći neku zamerku, uvek ćeš naći nešto što bi mogao da popraviš. Da ti sebi kažeš to je to, ja verujem u to. Jer ti kada veruješ u proizvod, ako je ovo tvoj proizvod, ti ako veruješ u njega 100%, ti ćeš njega sam prodavati. A ti ako nisi siguran u svoj produkt, teško će ti biti da ga prodaš jer sebe nisi ubedio da je to 100% kako treba. Tako da sa te strane neke, fokusiraj se ti sam i realizuj svoje ideje što se tiče celog tog, ono, da kažemo, back-end dela, a konsultuj se sa nekom marketing agencijom, ako imaš para da uložiš, kako bi ti pomogli oko promocije knjige. Opet, za početak, možeš krenuti sam da vidiš kako ide, potrošiti koji dolar, koji evro na te 100-200 evra, da te promocije, da vidiš kako će to krenuti samo od sebe. Ako ne budeš zadovoljan sa rezultatima, vidi da kontaktiraš neku marketinšku agenciju koja je već imala iskustva sa prodajom knjiga. To je najbitnije. Kada god razgovaraš sa nekim, da li je neko već imao iskustva za to što ti tačno radiš. Jer nekada dođu agencije, ti im kažeš ono, ej, ja hoću da proizvodim gajbice za pivo. Oni ti kažu, da, može, mi ćemo da ti rešimo prodaju, samo da uzmu klijenta, a nikada to nisu radili. I to se onda često dešava. Onda ni klijent ne bude zadovoljan, a marketing, ta firma je sebe uzdigla, jer je dobila još jednu nišu na kojoj radi, a nije ispostavila dobre rezultate na osnovu statistika ili izveštaja koji su im poslali. Tako da, ozbiljno kada budeš razmišljao o marketingu, gledaj neko ko je već imao iskustva u promociji knjiga, ko se bavio sa tim, jer oni znaju na čega mogu da nalete, kakav problem mogu da imaju i tačno koju ciljnu grupu da gađaju. Jasno. Yes. E pa dobro, hvala ti. Eto, to je onako, odgovorio si više nego što sam te pitao, tako da pokrio si dosta stvari. Hvala ti puno. Super. Svaka čast. Da, drago mi je zbog tebe, stvarno. Ajmo sada da čujemo fitness instruktorku. Mene zanima pre svega nego to počnemo, šta ti radiš, osim što pišeš knjigu i bivaš implant. Ja sam u IT-u inače. Prekvalifikovao sam se u IT pre nekih 5 godina. Pre toga sam vodio noćni klub, radio sam i kao šanker u klubu, bavio sam se ugostiteljstvom, organizovao događaje muzičke, tako da sam bio u toj nekoj sferi. Prebacio sam se u IT prvo kao programer, onda sam prešao u management, pa sam otvorio svoju privatnu firmu i onda sam počeo se zanimam i za marketing i za cijelu tu priču oko interneta. I onda sam non stop izučavao kako to sve spojiti i sklopiti nešto što tebe interesuje u neki brand, i da se gura ta priča. I onda sad opet možemo da pričamo o hustle playeru, recimo zašto sam to pokrenuo. Gledao sam, postavio sam sebe, na primer, ok, imaš dobru komunikaciju, zanimaju te tehnologije, voliš interakciju sa ljudima, voliš da praviš taj community i onda kada to sve nekako spojiš, D plus dodaš na to da volim da pomognem, dosta drugara sam pomogao pre svega da dobiju neke poslove, sad neki imaju i uspešne karijere. I cijela ta priča oko nekog međusobnog pomaganja, tog nekog jedinstva i stvaranja, neke priče da svi jedni drugima nesebično pomognemo, pošto je svet kakav je, katastrofa, jednostavno ne mogu po tim novim kodeksima da se vodim i smatram da ima mnogo pozitivnih ljudi koji žele da stvaraju i da pričaju o idejama i definitivno je, da kažem, ono, internet nam je omogućio da se povežemo sa bilo koje tačke na planeti, eto. Gde mi sad to sedimo ovde i pričamo o nekim stvarima, kada bi se upoznali ovako, tako je. Tako da sam u tome, imam neke planove da razradim tu priču vezano za, pre svega za svoj brand, da stvorim veliki community, da razvijem svoju agenciju, gde ću imati ono svoje klijente za marketing, da već sad pružam usluge outsourcinga, bilo kakvog mobile developmenta, enterprise aplikacija, povezan sam sa dosta firmi različitih niša u IT-u, u saradnji sam sa njima, imam neke projekte privatno, imam neke projekte sa kojima sarađujem za neke globalne kompanije, tako da u suštini ono, hustle 24/7, nema vikenda, nema ništa, radi se pun gas, ali to je to, znaš, ono, kada se pronađeš i kada nešto voliš, onda ti nije problem da radiš, naravno, nekad dođu teški dan i da ne možeš da dođe ti da sve ostaviš, taj dan dođeš i skuliraš, ali se vratiš onda u gas neki svoj i samo gledam da radim u životu ono što me zanima. To je to.
I onda kada radiš tako nešto, ne možeš izgubiti ni fokus, ni produktivnost, ni ništa, nego te samo ispunjava cijel taj proces što stvaraš. Zato je najbitnije, ako ste se odlučili za taj već korak koji jeste, da ste se odlučili ne zato što je lepo biti influencer ili fitness instruktor ili pisac, kao reč, kao pozicija, kao neka titula, nego da to stvarno vi jeste. E, to je najbitnije, jer ako vi stvarno to niste, kad tad će vam doći moment da ćete odustati, jer izgradnja bilo kakvog brenda treba prvo mnogo da se da, mnogo, mnogo da se da nesebično, bez ikakvih očekivanja, da bi došla neka naplata. A i vidi se odmah ako to nisi ti. Tako je, tako je, valjda, tako je. Slažem se. Valjda. Uvek je tako. Primeti se to, mislim, primeti se po ljudima, primeti se po energiji. Jednostavno, ne može da se glumi ono non stop, jednostavno. Dođe moment kada jednostavno čovjek preseče u glavi i samo ga nestane, samo nestane iz tog života, jednostavno ga nema više. Pa da. Kako ne bi ono, da kažemo, izneverio sebe i druge, zato što nije ono što je očekivano od njega. Tako da. Ja bih počela s pitanjem, ko što je on rekao, ja bih da gradim tu neku isto svoj neki community, svoje neke ljude, neku zajednicu koja je vezana za treninge, jer generalno ja sama treniram ceo svoj život i taj healthy life i taj princip je sve više i više zastupljen, ali ja, na primjer, bih se razlikovala od drugih što ne bi išla skroz u tu nišu kao sad mi ustajamo u 6-7 ujutru, pijemo smuti, jedemo dve jabuke za ceo dan, treniramo se nešto nerealno, realno, ono, to ljudi drži mjesec, dva, tri, ko je već u tome, ne, oni nisu moji ljudi, moja ciljna grupa, ko nije u tome, sigurno neće početi odjednom. E sad, mene interesuje da li postoje neke fore, cake, kako doći, pošto mi je trenutno baza Instagram, da se izgradi na Instagramu, da bi uopšte tu napravila neku zajednicu ljudi, da bi kroz neki period moglo to i da prodajem kao plan treninga, plan ishrane, kroz neki način života. Pa da li postoji neka, kako brže to uraditi, kako tačno, svakako da li ono, sponzorisanje objava, da li ne, to svakako u nekom momentu, ali sad si malo pre rekao, možeš kući 500 evra i da nemaš ni jedan klik, pa da li postoji neka interakcija. Pora i caka je interakcija sa ljudima. Da li pa to je neka interakcija ili moje samo da često objavljujem i da čekam da se to desi. Tako je, tako je, tako da. Je, bukvalno to. Znači, koliko stavljaš, koliko postuješ na dan? Pa na dan stavim 2-3 storije i jednu objavu i plan mi je da nekih 5 objava bude nedeljno što se tiče objava kao video ili slika. A story svakodnevno jedan minimum, pa sad, da li mi je nešto dobro, da li mi je... Jel možeš da povećaš objave na 3-5 objava dnevno? Objava kao objava? Objava kao objava, da. Pa mogu, ali... zahteva puno vremena. Sad ću ti objasniti zbog čega. Ti sad imaš 1000 pratioca na Instagramu. Ti kada postaviš objavu, tebi neće biti prikazano svih 1000. Možda 10-15% će vidjeti tvoju objavu od tvojih followera. Ti da postaviš 5 postova, neće niko vidjeti tvojih 5 postova, nego od tih 1000 ljudi će svako vidjeti po jedan post, znači 200 ljudi po jednom postu, da ti postaviš po tome. I što više objava kačiš svaki dan, Instagramov algoritam te vidi kao veoma aktivnog i gura će ti rič da vidi ljudi koji te ne prate. Problem je svakako s Instagramom zato što u 2020. godini smanjio rič, jer te navodi da platiš i platiš reklame i sponzorstva. Nažalost, moramo da se nosimo sa tim, ali to nas ne sprečava da bombardujemo sa kontentom. Jednostavno mora tako. Probaj da organizuješ neke radionice. Opet, ti hoćeš da kreneš sa fitnessom i to. Ljudi moraju tebe da upoznaju. Postoji brdo slika o savjetima za ishranu i problem je u tome što ima toliko informacija na društvenim mrežama. Da ja sad recimo hoću da pogledam ishrane, ja ću otići i pronaći za 5 minuta 5 profila
gde ima pet različitih ishrana i ja ću onda da se odlučim za onu koja meni najviše odgovara, čisto eto, da kažemo, najlakše mi je da prođem kroz to, ono, u fazonu otići ću u teretanu, bilo bi mi najbolje da se slikam u ogledalu i da imam trbušnjake, eto. Ali kada ti sebe predstaviš da ti stojiš iza tog brenda, da ti daš neke besplatne savete, da sastaviš neki plan ishrane, da onom kome proslediš plan ishrane, da ga kontaktiraš posle dve nedelje, da vidiš kako je, jel sve okej. Znači, opet, prvo davanje do onog momenta da ti ne budeš došla u situaciju da ti više nemaš vremena da radiš besplatne konsultacije i savete, tek onda dolaziš do momenta da možeš da naplatiš plan ishrane, da možeš da naplatiš konsultacije. Svakako, od samog početka možeš da naplaćuješ treninge. Recimo, da. Sad ne znam u tom gradu gde se nalazite, da li postoje teretane gde bi mogla da odeš da se ponudiš kao fitness instruktor, gde bi njima plaćala termin kada dođeš, a da dovodiš svoje klijente. Tu u startu možeš da pronađeš nekoliko svojih klijenata koje ćeš ti trenirati tu. Platiš teretani što si odradila sad tipu kod njih sa svojim klijentom, a ti klijentu naplatiš za taj trening. Znači, to je ono što u startu možeš da kreneš. A ono što hoćeš da razvijaš online ti je opet davanje da ljudi steknu poverenje u tebe, da se zna ko si, da, znači, kad neko nuđi ovaj profil, ne kaže ovo je profil healthcare, ovo radi devojka Teodora, stvarno je super, pomogla mi je i meni i drugarici, i kad krene priča od usta do usta, ti dobijaš svoje ljude, ti dobijaš poverenje tih ljudi i tako možeš da razvijaš priču. Drugarica jedna je počela, s njom sam se isto savjetovao vezano za fitness, ona je baš u bodybuildingu i krenula je pre nekih 4 meseca. Ona je bazirana na vege ishrani i cijela ta priča je oko vege ishrane i bodybuilding. Znači, kako je povezano to, koliko utiče, kakva joj je bila promjena kada se prebacila na vege ishranu, koliko je izgubila energije na treningu ili dobila. I kroz taj neki proces prvo je sama prošla i onda je počela da priča sa ljudima vezano za to. I dalje im deli besplatne te kao vodiče za nutricionizam, za ishranu i to, ali je već dobila nekoliko klijenata online koje trenira. Da. Znači, ti možeš da postaviš, ok, tu sam gde sam, ne znam da li planirate da se zadržavate tu neko vreme ili planirate da ostanete za stalno. Ako je to za stalno, ti od starta možeš da gradiš svoju grupu ljudi koje ćeš tu trenirati. I da nije za stalno, ako znaš da ćeš biti narednih 3 do 6 mjeseci tu, ti možeš sigurno pronaći nekoliko klijenata sa kojima možeš da sarađuješ tu. Kako ćeš to uraditi? Tako što ćeš prvo otići da se dogovoriš sa nekom teretanom, a onda možeš da probaš da uradiš neki plaćeni oglas, čisto da ispromovišeš to mesto gde si ti, prvi trening recimo besplatan, da odrade sa tobom, takav vid kampanje da ti bude. Kad oni dođu na trening, kad ti njima održiš trening, svaki drugi, treći klijent će doći i reći ja hoću da me ti treniraš na mesečnom nivou. I ti tako dobijaš kroz 2-3 meseca, dobijaš prvu bazu klijenata, bitno ti je da dobiješ tih prvih 3-5 klijenata, kasnije će oni da pričaju sami od sebe ko te trenira, te će drugar, devojka, mama, tata, drug, baba, deda, nebitno, zvaće tebe da kreneš. Znači, samo je taj kickstart najteži, ali opet spremi se, ako gradiš brand 2-3 godine minimum teškog rada na društvenim mrežama, da ti dobiješ neki čast i poverenje. Posle toga možeš da pišeš knjige, da držiš seminare, da razvijaš tu priču na svojoj kreativnosti koliko god hoćeš. Opet, možeš sutra otvoriš svoju teretanu. Ti kad imaš brdo ono pratioca, pogotovo iz tog mesta gde se nalaziš ili gde želiš da otvoriš teretanu, sama promocija će ti biti te društvene mreže. Tebi neće trebati marketing da dovedeš ljude na trening, jer će te ljudi poznavati. Poznavat će te klijenti sa kojima si trenirala i poznavat će te ljudi sa društvenih mreža. Tvoje otvaranje teretana će biti u jednom mesecu puna teretana. Ako razmišljaš na duže staze, opet sada, da li je to privremeno ili hoćeš da budeš u tome, ako hoćeš da budeš tome posvećena, nemoj da te plaši konkurencija, znaš, ono kao, velika je konkurencija, svi idu healthy beauty, svi idu healthy beauty, jeste, idu svi, ali svako drugi trenira i svako hoće da bude lep.
jel tako? Tako da je potražnja navela na to da bude konkurencija tolika, ali ima mesta za svakog. Pitanje je samo koliko si ti spreman da se probijaš kroz cijelu tu priču. Tako da, eto, otprilike to bi bilo to. Dobro. A, da, ima taj moment na Instagramu gde se sponzoriš, boostuju, platiš u stvari da sponzoriš za ti Instagram, objavljuje tamo, imaš onaj kao fokus grupu pa napišeš šta. Da li to radi, da li je pametnije raditi tako ili preko one, da li to aplikacije ili šta je onaj ads manager? Ako znaš uopšte koja je razlika između tako. Pa isto ti je to. Jer, mislim, Instagram ti je povezan sa Facebookom, a ads manager ti je... Ads manager je na Facebooku i oni su od skoro uveli da tamo možeš da radiš kampanja preko Instagrama. Ti također preko Instagrama možeš ono da boostiš bilo kakav post. Tako da, znači nema razlike. Što... Nema razlike. Ako pričamo o boostu na Instagramu i o ads manageru na Facebooku, da. Apsolutno, nema razlike. Podešavaš kampanje i na jednoj i na drugoj strani identično. Tako, koliko hoćeš budžet, koliko će da ti traje, koliko hoćeš da ti maksimum bude... Da, znam kako izgleda i na jednoj i na drugoj, nego sam poslije baš dva dana od kad se njemu javio za ovo, nešto kako sve pomislimo pa nam sve izlazi na telefonu, izlazi kao da je bolje preko ovoga, da je bolje preko onoga i onda mi nije uopšte bila jasno koja je razlika kad ono što ja vidim i kontam jeste da je isto, tako da... Poprilično isto. Ljudi uglavnom kada prave kampanje za Facebook, znaš, onda koriste Ads Manager jer tu mogu da rade i jedno i drugo zajedno. A s obzirom da je, to se desilo kada je Ads Manager pre do skoro vremena nije mogao da pravi kao kampanje o 1000 piksela za Instagram, kao kvadrat, square. Nego su bile samo one kao 16:9 i onda plasirao je samo takvu vrstu reklama. I onda je uskoro uveo taj Square paid campaigns gde ti možeš da dolaziš i reklamiraš na Instagramu, ali bukvalno ti je identično. Recimo, šta bi reklamirala? Da li bi reklamirala recimo neki tvoj program, neki tvoj sajt ili isključivo samo postove? Pa, za sad nemam uopšte sajt, nemam i program. Imam sve ja to u glavi, imam sve to na papiru što se tiče mene i kako radim na tome, ali trenutno nemam. To bukvalno je počelo pre nema 10 dana kako objavljujem i onda mi je neki plan narednih mjesec do dva da konstantno objavljujem da bi što cele treninge, što celokupne recepte i tako dalje, da bi stvorila tu neku sliku kao ljudima da ja znam, da prikupim pratioce i na taj način bi onda boostovala svoje objave. Pa onda kada bi napravila nešto konkretnije, a da nije objava na Instagramu ili neki story, onda bi više to sponzorisala, što je valjda logično. Da. Vidi samo mislim ono, ja ne znam koji je vaš budžet. Tako da, vidi imate budžet od 100 evra, ja bih rekao, ok, ajde, možda krenite malo sporije, da recimo dođete do par hiljada followera. To možeš da radiš tako što ćeš da ubrzaš taj način, da kontaktiraš ljude koji su iz iste niše, da ih pitaš za shoutout, da će ti ljudi, ako ti imaš 1000, 2000, pitaš nekoga koji ima 10, 20, ej, tek počinjem, da li može shoutout besplatan, da se povežeš sa tim ljudima i da međusobno dajete shoutoute jednom drugima, tako ćeš brže rasti. Najbolji retargeting, znači da sutra kada budeš imala neki plan ishrane ili to, da radiš retargeting na neke svoje vide. I to je ono sada što hoću da ti kažem, da li si razmišljala o tome da pokreneš svoj YouTube kanal? Da, ali opet mi je u glavi tek kad skupim određeni broj pratioca na ovom Instagramu. Što? Znači, misliš da je greška, pa ne znam. Ne mislim, ništa od ovog nije greška. Zato što svaka niša i cijela situacija, tu gde se nalaziš, vreme tvoje, koliko si spremna da se posvetiš, ne znam da li imaš drugi posao, znači ništa to nije greška. Ovo je samo diskusija da ti stvorim u glavi opcije, da sama ti odlučiš ono šta je bolje za tebe. Ništa što si rekla nije greška što si do sada izjavila. Samo gledamo da imaš više opcije u glavi pa da sama vidiš šta je najefektivnije za tebe. Zato te pitam, što čekaš followere na Instagramu da bi pokrenula YouTube kanal? Da bi imala koga uopšte da proslijedim na YouTube kanal tako što će biti, ne znam, prvo neki celokupni recepti, pa celokupni treninzi ili
bilo šta dan sa mnom ili koja god da mi je tema tog tipa, jer za sad smatram da nemam za koga da snimam, a kada skupim neki određeni broj, onda bi imala za koga da snimam i onda mogu, ovdje sam to neko izgrađena, ovdje mogu polako da se gradim i da odavde imam koga da prosledim. A koji broj je u pitanju? Nemam tačan broj. Broj pratilaca, misliš? Da, da. Pa nemam, ja sam prvo mislila nekih 2, 3 do 5, pa 1000 pratilaca na Instagramu, da bi to možda bilo negde ok da počnem sa tim YouTube-om, pa onda uporedo. Ali onda sam se raspitala sa nekim polustručnim ili ti nestručnim ljudima i onda je to naravno bilo okolina. Ne, to ti je malo, to moraš 20, 30, 40, međutim, ja svako ne planiram toliko da čekam. Ali trenutno imam 900 pratilaca i onda smatram da je to prilično malo za YouTube kanal. A u međuvremenu bi svakako onda uložila u neku kameru i nešto, a to bude kvalitetno, a to ne bude ohranjeno. Pošto trenutno sve što radim, radim preko telefona i onda na taj način s jedne strane skupljam ljude koje ću moći da prosleđujem, a s druge strane skupljam pare za kameru, da to kad bude, da bude kvalitetnije mnogo nego što je, što bi bilo u ovom trenutku. Ovo za kameru i za tehniku i za sve to je, na kraju si se izvukla. Instagram i YouTube, nema veze koliko ti imaš i na jednoj drugoj platformi. YouTube je platforma za sebe. Ono što će ti doći sa Instagrama je 5 do 10% onoga što će biti pregledano na tvom profilu. Od toga će, od tih 100%, ajde da gledamo, 10% će ti doći sa Facebooka ili tako nekih stvari, 30-40% će ti doći od tvojih subscribera na YouTube-u, a skoro 40%, znači ceo ostatak će doći od ljudi koji su radili search na YouTube-u i tražili ono što ti kačiš. Znači, na osnovu ključnih reči koje si postavila. Meni je negde oko 90% ljudi sa Instagrama dolazi na moj YouTube kanal. Ja imam 4000 i nešto, krenuo sam skoro, krenuo sam pre nekih možda 3,5 mjeseca. Da, znam. Ni u jednom trenutku nisam gledao na to koliko imam na Instagramu ljudi, zato što znam da će mi YouTube doneti mnogo više ljudi za Instagram nego što će mi Instagram doneti za YouTube. I mislim da ako već planiraš da kreneš sa YouTube kanalom, naravno, vidi da od starta kreneš sa nekom opremom, da korektna slika. Da. Ja snimam sa telefonom. Skoro sam kupio kameru i tek ću da krenem da snimam s njom. Znači, ja sam sve snimao sa iPhone-om. I da. Nije bitno sada u početku, bitno je da ne bude ono ultra loš kvalitet, da baš ono bude iz 19. veka slika, ali način na koji ti pričaš, a vidim karizmatična si, znači ono, možeš da izneseš tu priču, on može da ti pomogne oko toga, tako da razmišljaj da to kreneš što pre, jer na YouTube-u kada kreneš, opet postavi sebe, 100 videa kad okačiš na YouTube, ti ćeš tek tada znati informacije i analitiku, šta treba da popraviš, na čega treba da se fokusiraš, i da tek ćeš tada dobiti neki svoj community. Kada podijeliš 100 snimaka, to ti izađe na 2 snimka nedeljno. Ja sam se, recimo, uhvatio za sredu i subotu. Ne mogu jednostavno da postignem više zbog posla i toga, ali svake srede i subote mora biti ispoštovan video, zato što, bukvalno, sada kada testirao sam, ne odradim nigde reklamu, znači da sam objavio video, nego pustim organski, da vidim koliko stvarno ljudi sačekalo tih 9 sati. Ta cifra sada broji malo manje od 100, što je za mene ekstreman uspeh. Ja sam krenuo pre 3 mjeseca sa YouTube-om. Da. Imam u startu, znači ljudi kad okače, znaju, dolazi 70, 80 ljudi, 60, 90, zavisi kako kad, koji čekaju 9 sati i znaju da je ono da će biti uploadovan moj video da pogledaju. Javilo mi se dosta ljudi za konsultacije i znaš, ono, nije toliko vremena prošlo, a počeli su da se javljaju, ali to najmanji broj ljudi je sa Instagrama. To hoću da ti kažem. Ne treba se vezivati ni za jednu mrežu. Svaka mreža ima svoje prednosti. YouTube je, možemo da zamislimo, decentralizowana televizija. Svako može da ima svoj kanal. I to je to. I sada, recimo, kao kada bi Pink razmišljao,
ne bih ja krenuo sa novim kanalom za Pink dok ne razradim magazin svoj sa slikama. Jel kontaš? Znači, YouTube je za sebe. To ti je najbitnije, zato što video interakcija će ti pre svega od svega zadati taj neki trust među tvojim ljudima. Dobre, i slikama. Dobre, da, najbolje će preneti, da. Upravo najbolje to. Najbolje će stvoriti utisak ko je kakav, to jest. I ti kada dođeš sa YouTube-a i usmeriš ljude na svoj Instagram, ne moraju oni tebe da gledaju stalno, ali ti kad ih usmeriš na svoj Instagram, oni će znati ko se krije za tog profila. I taj profil će im u brdu drugih profila biti najrelevantniji jer tebe poznaju. Da. Zato je najbitnije što pre ući u tu video interakciju sa ljudima, jer to zadaje najveće poverenje. To isto tebi, Nikola, mogu da kažem. Ne znam ono šta si planirao, ali ja bih svakom savjetovao da pokrene svoj YouTube kanal za bilo šta. Da li ćeš pričati o knjigama ili nekim svojim drugim interesovanjima kroz koje ćeš posle ispromovisati svoju knjigu. Možeš da pričaš o životu tu, generalno, kako se živi tu, pošto si, ima dosta ljudi koje zanima kako je inostranstvo. Možeš da pokriješ tu tematiku. Gde ste, šta ste, na moru ste. Znači, tu imate za content ideja koliko hoćeš. Bukvalno. Možete čak i zajedno da se posvetite na taj jedan kanal. Da ti jedan deo pokrivaš fitness, onda bude dopuna za nešto drugo, ali da ne bude dosta daleko. Znaš, da sad ti ne baviš se sa fitnessom, a on da priča o, ono, ne znam, o uzgoju stoke. Znaš, ali ovaj, ako će biti nešto oko ishrane, ako će biti nešto oko zdravog života, oko neki travel fitness da bude tamo, spominjate, pričate o tome gde ste, šta ste, kako ste, ti spominješ vezano za fitness, to može da bude dobra kombinacija. I bolje je imati jedan kanal koji je super, koji ima brdo kontenta, i opet je tu najbitnije, content, content i content. Non stop. Da. I da imate jedan kanal, vas dvoje, gde ćete kačiti 4 snimka nedeljno, 5, nego da imate 2 odvojena gde ćeš ti kačiti 2 na 1 i on, ako možete da nađete bilo kakvu zajedničku tačku da vam bude da, slična tematika. Ako je totalno različita tematika, onda definitivno 2 kanala. Ali mislim da možete naći da spojite u to i da budete jedno drugom podrška. Jer ćeš onda ti sutra moći da ispromovišeš njegovu knjigu, on će moći tebe da preporuče za fitnessa i međusobno se gurate. A i ljudi vole kada vide ono couple goals, mladi parovi i stvaraju neko ovo, ono, pozitivni ste i mislim da, da je vreme samo da počnete, ništa više. Vojaži Breskvica. Ako se bacite u muziku, što da ne? Hvala, ne, hvala. Ne, ne. A da li imaš neku preporuku za neki kurs ili neki sajt ili nekoga, pošto jel te video, pa će trebati video editing, jel se to nauči ili neki program koji mora da se skine ili... Evo, sad ću ti reći, ja kada sam rešio da krenem sa YouTube-om nekih mesec dana, sam posvetio tome mesec i po dana na YouTube-u how to have YouTube channel. I onda kreneš. Imam jedan dobar, kako se zove, sad ću ti reći, možeš upisati ili ti mogu poslati. On je baš onako za YouTube, ono direktno daje ti smernice, greške na YouTube-u koje prave početnici i to. Samo da vidim kako se zove. O, link ili sajt? Baš je kanal na YouTube-u, ovaj, gde možeš da ispratiš. Nick Nimin. Možete upisati. To vam je ovaj kanal. Ne, znam za njega u stvari. On nekad je neku devojku ubacuje ili ne? Pa ubacuje brata, možda ti lična devojka. Ovaj. Eto, njega sam dosta stvari ono pohvatao i stvarno, stvarno ima super korisne videe, tako da od njega možete početi pa će vam iskakati ono, nema sada tu, pohvataju se te neke osnovne stvari, kako se radi SEO optimizacija na svakom videoklipu, kako se prave thumbnaili, kako da pravite naziv titla koji vam je jako bitan, jer to vam je najbitnije prilikom searcha. I kada povežete sve te stvari, posle 2-3 videa
ići će samo od sebe sve. Ja sad ne razmišljam puno o produkciji, o svemu, nego znam već tačno ispodešavano ti je i ti neki dodaci koje ubacuješ, ono, subscribe-ujte se na kanal, zapratite me na Insta, što se ubacuje, da se ubaci neka dinamika i call to action kod ljudi. Imaš te fore u donjem desnom uglu da ti stoji subscribe na svakom videu, pa suggested videos gore. Sve to kad prođete samo jednom, posle će vam, to se samo ponavlja i to je to. Tako da možete da razvijate cijelu tu priču mjesec, mjesec i po dana, posle toga krenite sa YouTube-om, podržat ću vas koliko god mogu, drago mi je, odnosno se uopšte razmišljate u tom pravcu i iskoristite internet da napravite nešto svoje i da budete totalno nezavisni od celog ovog sistema, jer je moguće definitivno. Mi kaskamo za tim već ne znam koliko godina, ljudi po Americi, po Australiji, čak već i u Njemačkoj, pogotovo klinci, znači ko govorimo za te klince, 20, 21, 2, 3, 4 godine, ljudi imaju uspešne biznise gde ne možeš toliko para da zaradiš na jednom poslu. A tek su počeli samo zato što su se rodili sa internetom i razvijali su svoj mozak na taj način, ali to ne znači da mi koji smo se ono ko klinci igrali negde i nismo ono na taj način odrasli, ne znači da možemo da se prekvalifikujemo i da postanemo mnogo bolji od njih koji se nisu igrali, jer malo više razumemo život, jel tako? Tako da. Samo još jedno, dva u stvari, jedno pitanje, jedno podpitanje, pošto sami molim, gradim svoj brand i imam već u izradi logo i onda mi je neka ideja za neku 3-5 godina da prodajem svoje, naravno ukoliko uspe, svoje stvari, to jest fitne stvari pod svojim brandom. Da li je onda realnija priča imati svoj sajt pa se baviti izradom i prodajom i pošiljkama i narudžbinama i tako dalje, ili ona priča što si pričao na svom YouTube kanalu za Amazon, stvoriti samo akaunt na Amazonu, napraviti u stvari i onda se sve one bavi, a ti samo platiš i brojiš pare. Brojiš pare. Amazon je jedna jako teška priča, ovaj, da se uđe na to iz razloga tog što ima, tom s obzirom da ima 300 miliona u Americi korisnika na Amazonu i 50 miliona pretplaćenih da im stiže u roku od 48 sati roba na njih. Samim tim, toliko prodavaca ima da je konkurencija ogromna. Ali, ono što, svakako što se krije za cijele te priče, ti moraš da napraviš, da kontaktiraš fabriku neku koja proizvodi nešto, da ti se dogovoriš oko brendiranja. Ne radi to Amazon za tebe, znači ti sama moraš da osmisliš proizvodnju, gde ćeš da proizvodiš, da proveriš taj kvalitet, da šalješ inspekciju u proizvodnju, da se organizuješ oko shippinga, da platiš takse ako se šalje u Ameriku, imaju drugačije takse. Amazon ti omogućuje da ti dođeš i skladištiš kod njih robu i da oni vrše prodaju za tebe kada neko naruči sa njihove platforme. Zbog toga su oni postali toliko jaki jer su olakšali taj način slanja. I sad recimo, ti hoćeš da pokreneš svoj brand, naravno da ćeš imati svoj sajt i naravno da ćeš imati za početak neko svoje skladište odakle ćeš slati, ali opet sad dolazimo na drugu stranu. Dosta postaje popularno sada da postoje ti warehouse-i sa kojima ti sarađuješ, gde kad tebi stigne pošiljka, oni šalju za tebe, čuvaju ti robu, ali ti naplaćuju fee za to. Znači ti sve napraviš, ostaješ kod njih u skladištu, oni pošalju za tebe i naplate ti fee za to. To isto radi Amazon, samo što je razlika između njih i Amazona, što Amazon ima platformu od 300 miliona ljudi i imaš organsku prodaju. I sada recimo da sam na tvom mestu, naručiš, napraviš robu koju želiš, napraviš svoj website, da je to tvoje, da imaš svoj online store, odakle će ljudi koji prate tebe moći da kupuju garderobu, dodatke za šekere, steznike, znojnice, šta god za sport, trake, možeš da izbrendiraš šta god hoćeš, da postaviš svoj logo, da uradiš patent i da to bude tvoj brand, da ne može niko da ga iskopira. Ti kada to završiš i kada staviš za neku svoju populaciju prvu, jer znaš da će ti oni prvi kupiti, ako tebe prati 50.000 u tom trenutku na Instagramu ili YouTube-u, sigurno će neko kupiti od tvoje garderobe nešto što će im trebati i nastavit će da se kupuje. Kada ti zaklopiš tu prvu, da kažemo, najbliže, to ti je ono kao kada
hoćeš da prodaješ ono majice, pa onda odeš prvo prijateljima, ono, e, vrati, ima majicu, e, pogledaj, majicu što sam kupio. E, to ti je ista priča, samo što je, ono, tvoji prijatelji su tvoj community koji si izgradila. Prvo, da, plasiraš proizvod njima, vidiš odziv, vidiš da li si preterala sa proizvodnjom, da li imaš previše ono u skladištu ili tako nešto, ili si, ili je narudžbina toliko velika da moraš još da se dopuniš. Kroz jedan period, 2, 3, 4 mjeseca, kada se to sve stabilizuje, kada ta prva tura prođe, kada svi prijatelji kupe majice i onda posle toga moraš da razmišljaš o nekom novom tržištu. E, tada nastupa da ti kažeš sebi, ok, hajde sad ću da registrujem se na Amazon i sad ću da pošaljem 50 šejkera, 50 majica, 50 traka, 50, ne znam, ono, šorceva, da mi stoji u Amazon skladištu, da probam tamo prodaj. Da. I onda šalješ tamo i možeš da gađaš tržište. Ono što je lepa vest je to da će Amazon doći kad tad kod nas. Zato što već razvija... Da, Srbiju ili kod nas u... Kod nas na Balkan. Sad, ne znam da ćete se vi vraćati ovaj ovde, ali bit će mogućnost da se Amazon koristi u Srbiji da se radi prodaja. Trenutno su potpisali sa Hrvatskom, mislim da tamo treba da bude jedan warehouse, odakle bi išla pošiljka za Evropsku uniju. A, i oni definitivno idu na to da osvoje ceo svet osim Kine, jer su tako napravili dogovor sa Alibabom da se Alibaba ne meša dalje. Oni su preuzeli Indiju i sada ono Bezos ulaže ono milijarde u Indiju, a njima je ostavio Kinu, tako da će ono jedna Kina i on je pokrio ono sve ostalo, lepo je napravio to. Tako da će sti, kroz neki vremenski period i Amazon doći takođe i kod nas. Šta je sad opet, da kažemo, lepa stvar toga. Ti sada recimo imaš proizvode i prodavat ćeš na Amazonu u Americi. Ti možeš da kažeš da ukoliko Amazon sam nudi tvoje proizvode u Nemačkoj, ukoliko neko iz Nemačke naruči, ali to si on radi za te, znači algoritam njihov za tebe. Ukoliko ti prodaješ za 20 evra šejker, on ga nudi za 30 evra u Nemačkoj, ako si mu ti dala dozvolu. Neko će kupiti u Nemačkoj šejker, on će otkupiti od tebe za 20 dolara i poslaće u Nemačku da proda tom za 30 i da zaradi pare. Kada dođe Amazon Srbija i Amazon Balkan, ti ćeš moći da imaš svoj profil, gde ćeš ti ono biti prvo mesto Srbija i Balkan, da gađaš taj target tu, pošalješ svu robu u njihovo skladište gde možeš da radiš tako i Amazon će posle, ako napraviš to sa njima, on će sam da ti radi prodaju u Americi ako hoćeš u Nemačkoj ili da radiš tamo market. Da, širi dalje, da. Da. Tako da, otprilike, tamo dok ti dođeš do tog nekog ono, nivoa, ako budeš gurala, ja se nadam da će do tada Amazon da se poklopi, da dođe. Znači i on kod nas, a? Lepo ste se govorili ti i Jeff Bezos, ono, kad ćete da se spojite. Tako da, onako, prečetno bilo, znaš. Da, kao, namignut ćemo na jedno oko. Nećemo, da. Ovaj deo ćemo i seći, ono, iz klipa, pošto... Tako si rekao da znaš video editing. Ovo je prve konsultacije, da kažem, u stvari nazvao sam ih Hustle Player Talk, ovaj, zato i snimam, jer će biti okačeno na YouTube. Tako da, ovaj, moći ćemo da pogledamo više puta o tome šta smo pričali, pa da vidimo gde smo i šta smo, a i generalno mislim da je dobro iz više razloga, iz razloga tog, ajde opet krećemo od sebe, ovaj, mogu sebe i ja da preispitam i zanaliziram kako da poboljšam istus te konsultacije, na čega više da obratim pažnju. Sa druge strane, ako smo već obavili ovo, znači to nije ono sad zauvek završeno kao šta sam rekao ja, šta ste vi rekli, nego uvek možete otići da pogledate, premotate, vidite. A ona treća strana je neko će drugi doći, pogledati, možda isto nešto hoće da pokrene slično, pa će dobiti neku ideju šta bi mogao da uradi ili kako. Tako da mislim ono da je ono win-win-win situacija za sve. Jeste, jeste. Super ideja, stvarno. Super ti ideja i kao neki marketing i opet ona interakcija s ljudima da se približiš, napraviš odnos, što je opet, što smo pričali, da je najbitnije u svojoj zajednici koju praviš. Tako. Upravo to. Idemo zajedno da izgazimo i nema šta. Da dovedemo Amazon. Obavezno da mi se javite kada napravite YouTube kanal i kada postujete vaš prvi video, pa ćemo da ispratimo progres. Jel može? Da se smijemo zajedno. Nećemo se smijati. Vidjet ćemo gde šta stoji i gledat ćemo kako da poboljšamo dalje.
ja kad, ne sam ni da pustim svoj prvi video. Nisam ja daleko otišao, ovo mi je 40. možda, ali... Kada budem... zapravo jesi, ja sam skoro gledala i baš sam, da li sam njemu rekla ili sam rekla sebi naglas, ne znam da kako si malo, valjda je to normalno pred kamerom, onako si se malo ustručavao i nešto i već tamo 5, 6, 10 i ne znam koji pa video mislim, da. Pustio, tako da tačno se vidi razlika. Da je to normalno. Da. Čak i sada mislim, evo recimo kako sad pričam sa vama, sada je sve okej, okay, znaš, ono kada ja vidim nekoga da pričam, ali ti kada gledaš, čak ono nemaš ni okrenut ekran da vidiš sebe, nego da. Ono gledaš u kuticu neku crnu i pričaš i pričaš i pričaš, ali prođe se i to. Bilo mi ono prva dva, tri videa kada sam kačio kao jebote, da sam dobro rekao, jesam dobro sebe predstavio, ko sam ja, jel sam to ja, jel to hoću. Tako da se naviknite na ta pitanja, ali jednostavno samo posle nekog vremena sve se to lepo slegne i onda vam samo dolazi ideje kako i šta, kako i šta. Tako da, pored ovih konsultacija kao Hustle Player Talk, takođe ću ubaciti i neke, da kažemo, podcast priče, gde ću ići na, najviše ću gledati da idem na teren kod ljudi koji su već pokrenuli neki svoj brand, imaju rezultate iza sebe, pa da pričamo sa njima kako su oni došli do toga, koje su prepreke imali, koje imaju savete, tako da ćemo praviti tu neku paralelu, intervjuisat ćemo ljude koji su već uspešni u nekim biznisima, a sa druge strane pravit ćemo konsultacije za ljude koji hoće da počnu. I onda možeš da gledaš i ovo, možeš da gledaš i ovo i da pronađeš svoju priču. Pre i posle na jednom mestu. Tako je, tako je. Sad ste ovde, a sledeće godine na podcastu. Eto. Može. Dobre na sve. Hvala vam ljudi puno. Hvala tebi. Ovo sve najbolje i uživajte pa ćemo se čuti. Također želim. Hvala. Ćao, ćao.